Hvalite Gospoda, hvalite ga ljudi, hvalite neuki, hvalite premudi, aliluja. Šta je ono što je najvažnije u prvoj i u posljednjoj nedelji posta? Sveta četrdesetnica, kako se ovaj post naziva, jeste jedan od takozvanih višednevnih postova u našoj svetoj crkvi. Postoje višednevni i jednodnevni postovi. Višednevni postovi su božićni, koji traje 6 nedelja, zatim vaskršnji post, odnosno sveta četrdesetnica, koji traje 40 dana, kako se i sama kaže sveta četrdesetnica, i tu je dodata i strasna nedelja, tako da ovaj post traje skoro 50 dana. Zatim imamo Petrovski post, koji u zavisnosti od Vaskrsenja traje duže ili kraće. Najkraće može trajati 2 nedelje, najduže može trajati 5 nedelja. I Gospodinski post, koji je u avgustu, koji uvek traje 2 nedelje. Jednodnevni postovi u našoj svetoj crkvi su sreda i petak, kao što naši sugrađani znaju, i nekoliko praznika Krstovdana koje u toku godine proslavljamo, zatim usekovanje glave svetog Jovana. Rekao ste malo čas da pripreme mogu da se odvijaju tako što će čovek, odnosno žena, doći kod vas, vi ste parohijan, imate određenu eparhiju, ima ih svuda u čitavoj eparhiji Vranjskoj, porazgovarati sa vama, da li je to obavezno, da li to podrazumeva naša pravoslavna vera ili je to prosto nepisano pravilo? Sveta četrdesetnica, kada pogledamo po pravilima, je najstroži post u toku godine. Ovaj, o kome sada govorim. Jeste, ovaj. Recimo, evo ja ću od prilike vam reći kako izgleda ceo post. Vrlo je strog od ponedeljka do petka. Od danas do petka. Jeste, do petka. Tokom celog posta, ne samo ove prve nedelje, nego tokom celog posta, od ponedeljka do petka se posti strogo na vodi. Subotom i nedeljom je dozvoljeno hrana na ulju, ali bez ribe. Riba je dozvoljena tek na dva praznika, a to su Blagovesti i Cveti. Prva tri dana, a to su danas, ponedeljak, utorak i sreda, u našoj svetoj crkvi i u svetoj četrdesetnici naziva se Trimirje, što znači da mi ova prva tri dana, ponedeljak, utorak i sreda do svete liturgije, pređe osvećenih darova, ostajemo u potpunom miru i u miru od obaveza i u miru od hrane i od pića. Oni koji su, da kažem, u potpunosti zdravi članovi crkve, uzimaju na sebe zaista jedan vrlo veliki podvig, a to je da ova prva tri dana ništa ne jedu i ne piju. Ni vodu? Ni vodu, da, apsolutno ništa. Niti se šta od hrane unosi u organizam, niti šta od pića. Zato se ostaje, kažem, u tom miru, u potpunom miru, i zato je ovaj post vrlo strog post, odnosno najstrožiji u toku ove kalendarske jedne godine. A šta je sa ljudima koji su bolesni? Recimo od hipertenzije, da to ne bude neka teška bolest, pa ajde da obuhvatimo. Nažalost ima, postoje ljudi koji su oboleli od teške bolesti. Kako oni da prevaziđu ova tri dana? Malo pre smo, i vi ste pomenuli, ja sam rekao, nikada parohijan ne bi trebalo sam, da kažem, na svoju ruku da odlučuje kako će postiti, da li će postiti po pravilima. Tu su sveštenici, tu su duhovnici sa kojima svaki parohijan, pre nego što se odluči na post ili na bilo šta drugo, treba da porazgovara sa svojim parohijskim sveštenikom. Sveta crkva je oduvek bila u toj brizi za svoje parohijane, za svoju decu duhovnu i uvek se starala
da što, o čemu god da se radi, da to bude na korist naših parohijana i na radost, kako sam malo pre rekao. Post o kome sam govorio malo pre, odnosno težina njegova, način na koji se posti, nije obavezujući za sve. Zato kažem, sveštenik će uvek proceniti zdravstveno stanje svog parohijana i na osnovu zdravstvenog stanja, zatim težine posla kojim se bavi, odrediti post. Ne možete od ljudi koji, recimo, nisu zdravi ili koji rade teške fizičke poslove, ne možete tražiti post na vodi. On može započeti takav post, nije problem, ali ćemo doći u situaciju da će posle trećeg dana, ne daj Bože da negde padne, da padne šećer, i šta smo onda napravili? Napravili smo nešto što čoveku ne može da bude niti na korist. A ako njemu nije na korist, nije ni nama kao duhovnicima, nije ni crkvi na korist. Zato kažem, prema zdravstvenom stanju postovi se ublažavaju. Idemo na sledeći, da kažem, stepen ublaženja posta. Ako ne može na vodu, postiće na ulju. Pa sledeća, da kažem, opet ublaženje posta jeste da se, ako ne može i na ulju tokom cele nedelje, da se jedan dan ili dva uzme na ribi. Pa imate čak i one ljude koji žele da poste, ali ne mogu bez ribe. Onda se njima ublažava ceo post na ribi. I na kraju imate ljude koji jednostavno u potpunosti ne mogu da poste, ali im je zato dozvoljeno sveto pričešće. Oni zbog velikih zdravstvenih problema jednostavno moraju da uzimaju jake lekove u toku dana, a mlečne proizvode moraju uneti jaču hranu, i za takve ljude post, znači, ne postoji jednostavno, a mogu se pričestiti kad god žele. Niste spomenuli ni u jednoj rečenici lekare. Da li treba da konsultujemo njih? Sada govorimo o pripremama, da su već svi spremni. Ne kasnimo, ja mislim. Ne kasnimo, naravno. Opet, nije post od 7 nedelja, da tako kažemo, nije obavezujući za svakoga da posti svih 7 nedelja. Postiće prema mogućnostima. Neko može da posti prvu i poslednju nedelju. To je bitno da objasnite. Tako, ja postiću prvu i poslednju nedelju, a ovo... Tako. Da, neko će postiti prvu, onda jednu nedelju će uzeti u sredini posta i jednu nedelju na kraju. Neko će ispostiti ceo post i tako. Opet, kažem, prema mogućnostima svakog vernika. Imate ljude koji sada tek ulaze u život crkve. Nenaviknuti ni na post, nenaviknuti ni na molitvu, nenaviknuti ni na šta, ali jednostavno su negde nešto čitali, zainteresovali su se za taj život, da kažem, u crkvi. Možda su čuli neku svetu liturgiju, kao što imate mnogo mladih ljudi danas, naročito srednjoškolaca, koji kažu kako su lepe liturgije, kako su lepe jutarnje službe i tako dalje. Ja, recimo, kao duhovnik, sa tim ljudima koji su tek sada počeli da ulaze u život crkve, vodim strogo računa da ih polako, ali sigurno uvodim u sve to. Ja njemu mogu odrediti celu nedelju, on kaže, oče, ja bi eto postio nedelju dana, ne mogu više, ili imam naporne treninge, da, deca danas treniraju, ili eto, voleo bi da postim jednu nedelju. Ja, verujte mi, tako mi to bude drago, tako mi da jednostavno dođe mi onako da ga zagrlim, da ga, znate kako je to, koliko se Gospod raduje tom detetu što je odlučilo da krene putem spasenja. Kad se ja kao sveštenik toliko radujem, koliko se Gospod onda možete zamisliti raduje. Vi osetite tu iskrenost. Tako. Ne može tako niko da vas, da pod nazivima navoda, prevari ili da kaže ja sam postio i postila, a zapravo on to nije uradio. On možda može slagati, ali ne laže vas, ne laže, on laže Gospoda i laže sebe, to nije dobro. Baš tako. A šta je sa decom? Vi ste porodični čovek, vi imate troje dece. Samo da ovo završim što sam malo pre, pa ću se vratiti i na ovo vaše pitanje.
toj deci, eto recimo, ili uopšte ljudima koji sada počinju i sa postom, počinju i sa svim, možemo odrediti post na vodi. Ali pazite, niti je on fizički, niti psihički spreman i onda ćemo napraviti samo lošu stvar time ako mu odredimo post onako kako je on, kao po tim, da kažemo, nekim pravilima. Ali ja uvijek započinjem sa tim najblažim varijantama. Deci dozvoljavam i ribu, dozvoljavam, znači sve. Lako ćemo mi kasnije u nekoj fazi kada oni duhovno, da kažem, ojačaju, duhovno sazre, smanjivati i pooštravati taj post. Zato je najbolje poći lagano, polako, ali sigurno, da se oni i psihički i fizički, znači duhovno, naviknu. Jer i dušu i telo moramo pripremati tako da one idu u istoj ravni, da paralelno prate jedna druga. Ako nešto od toga trpi, znate, ako trpi duša, a telu je ugodno, onda to nije dobro. Ili trpi telo, a duši je ugodno u tome postu, opet to nije dobro. I duša i telo u istoj ravni moraju da idu i da napreduju na tom putu ka spasenju. Tako da, eto, ako sam mu sada odredio nedelju dana, 6 dana na ulju, u nekoj narednoj fazi kad osetim da je on, da kažem, spreman, ja ću mu odrediti 5 dana na ulju, a 1 dan na vodi. Pa opet u narednoj fazi 4 dana na ulju, 2 na vodi i tako da ga lagano, polako pripremimo. Imali smo i takvih slučajeva, znate, kad se to čujem sa kolegama po Srbiji i tako, različitih tih primjera, različitih praksi ima, da odrede tako stroge postove, pa onda ljudi jednostavno izgube volju za postom i tako. A ovako treba da razvijamo tu ljubav prema postu, da ističemo značaj posta i onda će svi oni koji, eto kažem, koji su sada početnici, ostati trajni članovi naše crkve. A onaj kome se nešto desilo usled tako strogog posta ili nepravilnog rukovođenja od strane svog duhovnog oca, znate, možete ga izgubiti za vijek i vjekovi, da vam se više nikad ne pojavi u crkvi, plašeći se, naravno, eto tako. A šta je suština posta? Evo da još jedno, pitali ste mi za decu. Što se male dece tiče, opet prema sveštenici, prema uzrastu dečijem određuju postove, da kažem tu negde do 7. godine, od dece ne tražimo postove uopšte, nego eto, da redovno dolaze sa svojim roditeljima na bogosluženje i tako, a od 7. godine nadalje već uvodimo decu polako. Evo što se moje dece tiče, pomenuli ste, ja imam eto 3 dece, evo kako kod nas u porodici to izgleda. Mi smo ih lagano uvodili, postili su po 1 dan sa nama. Ali nam recite koliko godina ima, da bismo imali pravu sliku o tom. Da. Ali su to školska deca, da li jest. Su predškolskog uzrasta? Ćerkica Angelina je 6. razred, srednji sin Ilija je 3. razred i Sava je 4.5 godina. Čak i on sa nama isposti po 1 dan. I mali Sava isposti po 1 dan, petak. I onda idemo u nedelju na svetu liturgiju i na pričešće. Što se Angeline i Ilije tiče, naše 2 dece, mi smo njih lagano uvodili. Najprej su postili petak. Pa smo se dogovarali, ako postite petak, idemo i pričestit ćete se. A vi im govorite sve vreme da je to reč o postu. Tako je, razgovaramo mi sa njima. Zatim, onda smo uveli, kad su malo, da kažem, očvrsnuli u tom postu i tako shvatili značaj posta, onda smo im uveli i sredu. I evo sada oni sa nama, recimo, isposte u božićnom postu koji traje 6 nedelja, oni su sa nama ispostili 5, samo su napravili jednu nedelju pauzu, prve 4 nedelje su postili, pa su napravili nedelju dana pauzu i onda posle toga, poslednju nedelju smo svi zajedno postili. Evo, ovih dana smo razgovarali vezano za uskršnji post. Postiće sa nama isto prvih nekoliko nedelja, a onda ćemo videti, jednu nedelju će napraviti, jer deca su to, treba njima ostaviti da oni sami odrede. Znate, malo organizam zatraži, malo jogurt, malo tih mlečnih proizvoda i da, tako. Da, proteine što bi. Jeste. Tako da mi njima ostavimo, da kažem, na tu njihovu slobodu, na volju, i onda oni, eto, jednu nedelju, pa onda se ponovo vrate i poste sa nama. Tako da, eto, to je, da kažem, značaj te
crkve u malo, porodica je crkva u malom, gde je domaćin, da kažemo, taj Hristos, majka u kući je Presveta Bogorodica, a ostali su svi, da kažemo, deca su članovi te crkve. I zato treba i da se tako, porodicu treba i tako da posmatramo kao crkvu u malom. I sve ono što se u crkvi radi, trebalo bi i u toj domaćoj porodičnoj crkvi da se obavlja. Takozvan, kao što su crkvi obavljaju bogosluženja, da se i u kući sprovodi porodična molitva i tako. E, sada ću vas pitati jednu praktičnu stvar. Vi imate i školsku decu. Mi znamo da škole prosto prave užine koje nisu nekada ili često nisu sredom i petkom posne. Šta tada? Može da se ponese nešto. Može da se naprave, ovako da kažem, dva izbora imamo. Da se u kući posti, dete da u kući posti sa roditeljima, a taj jedan obrok može u školi da, eto, da ima tu užinu tamo onako kako oni spremaju u školama. Taj jedan obrok taj jedan nije obrok. Strašno? Nije, naravno, za decu školsku. Ili drugi izbor jeste, kao što mi sa našom decom radimo, da ponesu od kuće neke posne sendviče, neki sok ili neki slatkiš koji je posan, i to će njima biti dovoljno dok se ne vrate iz škole. Eto, kako god da urade roditelji, neće pogrešiti. Imate roditelje koji, recimo, kući spreme, prethodnog dana spreme posnu hranu, ali jednostavno nisu u mogućnosti da deci spreme da ponesu. Ili rano izlaze, rade, ili nisu u mogućnosti da spreme tamo gde su bake i deke, to je daleko lakše da oni pripreme, da deca ponesu, ali kažem, imate roditelje gde jednostavno to ne može i ne možete takve roditelje niti osuđivati, niti tražiti. Neka dete bolje... Ako radi recimo od 9 do 5, kako? Tako je, baš tako. Tako da, eto, koju god varijantu da neka... To što su prethodnog dana spremili za ručak, za ovo ručak će se kući, to posna hrana, večera će se posno, a dete neka u školi pojede. Znate, ipak deci i trebate dati, njihovi organizmi su u fazi izgradnje, u fazi sazrevanja, znate, moramo voditi računa da ne napravimo kod njih neki problem. Šta ćemo ako u tim ranim danima napravite neki zdravstveni problem? To je problem za ceo život, ne daj Bože. Tako, ne daj Bože. Oče Nebojša, juče, odnosno sinoć, je u svim hramovima, ako smem tako da kažem, eparhije Vranjske, pretpostavljam i u Srbiji, održano ili organizovano oproštajno večernje. Jesam pravilno akcentovao? Jest. Šta to znači? Oproštajno večernje, bogosluženje. Da napravimo jedan uvod, pa ćemo doći do oproštajnog večernjeg. To možemo da kažem, da podvedemo pod pitanje pripreme za veliku i svetu četrdesetnicu, za veliki post. Mi se, pre nego što post počne, 4 nedelja pripremamo za početak svetog posta i imamo 4 nedelje. To su... Nedelja, prva nedelja pripremna je nedelja mitara, takozvana i fariseja, zatim nedelja bludnog sina, druga nedelja, nedelja mesopusna je treća i četvrta nedelja je siropusna nedelja. U svakoj od ovih nedelja se na svetim bogosluženjima, naročito na svetim liturgijama, ističe značaj, pa recimo u prvoj pripremnoj nedelji, nedelji mitara i fariseja, ističe se značaj da mi na tom našem putu spasenja imamo dva puta, a opet oni od nas samih zavise, da li ćemo poći putem fariseja, odnosno putem gordosti, koji se gordio u hramu i sebe uzdizao, veličao, ili ćemo poći putem carinika, odnosno putem smirenja, koji se molio molitvom Bože milosti, ubudi meni grešnom. U drugoj nedelji, nedelji bludnog sina, na bogosluženjima se ističe
da i mi treba da se vraćamo svome Ocu Nebeskom kao što se vratio i onaj zabludeli sin koji je rasprodao, zatražio od oca da im podeli imanje njemu i bratu. On svoj deo imanja prodao, otišao po belom svetu, potrošio ga i kada je ostao bez igde ičega, shvatio je i odlučio je da se vrati svome ocu na imanje, a otac ga primio sa radošću. Znači, tu se ističe da i mi treba neprestano, kad se udaljimo od našeg Oca Nebeskog, od Gospoda, od Boga, da mu se neprestano vraćamo putem ljubavi, putem praštanja, dobrih dela, tako. Zatim, nedelja mesopusna, nedelja u kojoj se ističe, da kažemo, strašni sud gospodnji. I ova posljednja nedelja, nedelja siropusna ili nedelja praštanja, gde jedni od drugih u toku te cele nedelje tražimo oproštaj i praštamo jedni drugima, a nedelja, ta cela nedelja se završava nedeljnim večernjim bogosluženjem koje se naziva, kako ste vi malo pre i rekli, oproštajno večernje. Zaista jedan, da kažem, divan primer u našem narodu, gde okupljeni oko svog episkopa, okupljeni oko Gospoda i jedni sa drugima, odslužimo večernje bogosluženje, a onda svi stanemo u red, prilazimo jedni drugima, tražimo oproštaj i opraštamo ako ima šta da se oprosti. Ja se izvinjam, ali pretpostavljam da ima. Jer nije slučajno kada vi kažete, vi, ne mislim samo na vas, svesno ili nesvesno, ljudi greše. Na koji način se traži taj oproštaj? Od koga ga tražiti? Da li od bližnjih svojih? Gospod je u Svetom pismu, u Svetom evanđelju, pitali su, a ko je moj bližnji? Da li su bližnji samo oni moji koji su sa mnom u kući, mala moja porodica? Ne, Gospod je rekao da smo svi mi jedni drugima bližnji. Ako imamo jednog zajedničkog oca, a to je Gospod, onda smo svi međusobno braća i sestre, odnosno bližnji smo jedni drugima. Zato se i u zapovesti kaže, ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim i ljubi bližnjega, druga zapovest, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Onako kako volim sebe, da kroz tu zapovest sam dužan da sprovodim i ljubav prema drugim ljudima, da i njih volim isto kao i sebe, jer ako sebe volim više od njih, useli će se u meni ta gordost, pa ću onda sebe više voleti nego njih, sebe smatrati boljim, uzvišenijim i tako, i to nije dobro. A što se ovog pitanja tiče kako to izgleda, prilazimo jedni drugima, ljubimo se i tražimo oproštaj. Oprosti, brate, i opraštam. Eto, na taj način. U tom trenutku u crkvi, u hramovima možete videti ljude koje te scene do suza dovode. E, to su iskrene. Znate, kad sa suzama vam neko priđe i zatraži od vas ovaj oproštaj, jednostavno vidite da su to zaista iskrene suze. Suze s jedne strane radosnice, a sa druge strane su to opet suze iskrenog i toplog pokajanja onoga ko sa suzama pristupa. I zato ja ovom prilikom, evo da iskoristimo i ovu emisiju, da, ajde, ove godine možda ljudi nisu znali, možda nikad nisu čuli da postoji takozvano oproštajno večernje, da pozovem naše gledaoce, naše sugrađane, da od narednog uskršnjeg posta uzmu učešća u tim službama, u toj, da kažemo, oproštajnom večernjem, i da zaista naši hramovi budu tog dana ispunjeni, da eto, i na delu pokažemo da smo narod Boži, kako i sveti patrijarh naš Pavle, blaženo počivši, govorio. Ali ono što želim još da istaknem jeste i to da oproštajno večernje se ne završava u hramovima. Oproštajno večernje se nastavlja i u našim domovima. Uh-huh.
I u našim porodicama sagrešimo, da li prema supruzi, da li prema suprugu, da li prema deci. Uvijek je tu u proteklom periodu bila neka oštra reč, neki pogled, povišen ton. I onda jednostavno, eto, da se to oproštajno večenje nastavi i u našim domovima, da i u toj domaćoj crkvi našoj zatražimo oproštaj jedni od drugih, da izmireni dočekamo i tako pripremljeni dočekamo i početak Uskršnjeg posta. Pripremajući se za ovu emisiju, ja sam koristila internet i ne mislim da je to loše. I videla sam, naročito u Makedoniji, pre svega u Prilepu, da se organizuju, a znam i dok sam bila dete, sad ne znam da li je to, da tako pod navodnicima kažem, paganski običaj, da li je crkva, naša pravoslavna, podržava to ili ne, da se preskače vatra na ulici. Sinoć to nije bilo moguće zbog kiše. I učinilo mi se da to nije dobro. Ili, ne znam, evo, ja ne znam, pa vas pitam. Da, pa dobro ste zaključili, dobro ste, da kažem, rezonovali. Ne treba preskakati vatru, ne treba, znate, to je samo jedan od običaja. A šta to simbolizuje? Šta se time hoće reći? Da, pa radi se o tim, kako ste sami rekli, paganskim običajima tog nekog, da kažem, očišćenja. Razni su u našem narodu, eto i u Makedoniji i uopšte, pravoslavni smo, različiti su običaj, odnosno iz raznih razloga ljudi to. Kod jednih ćete čuti da je to, da kažem, očišćenje kroz vatru, očišćenje kroz oganj. Kod drugih ćete opet čuti, čak imate da se to u nekim delovima nazivaju i nekakve karaveštice i ne znam šta. Kod trećih ćete čuti da opet se tom vatrom želi da otera sa naših polja te štetočine, te štetne bube i ostalo. Tako da sve to, kad pogledate, nije u tom duhu pravoslavlja, nije u skladu sa našom crkvom i sa našom verom, jer i jednima i drugima i trećima možemo navesti divne primere iz naše svete crkve. Recimo, eto, onima koji žele da sa polja oteraju to štetne bube i insekte, treba da poručimo da posvete svoje hramove na Svetog Trifuna, gde se posle svete liturgije osvećuje vodica i tu osvećenu vodicu nose kući i onda prskaju svoje drveće, prskaju svoje njive, da na taj način oteraju. Tako da ne treba da se na taj način pripremamo za Sveti post, nego, kažem, okupljeni oko Svete crkve svoje, na tom praštanju, na tim večernjim bogosluženjima, na taj način treba da se pripremamo za post. Ako sagledamo ekonomsku situaciju, ja mislim da moramo i na to da obratimo pažnju. Kažu da uopšte nije jeftino postiti. Ja sada neću da vam prkosim ovim pitanjem, a hoću samo da vas pitam, ako se posti na vodi ili šta sve, pa onda znate da postoje oni prilozi u informativnom programu, koliko nas košta jedan post, šta sve moramo da kupimo, pa onda se svede računica da je ta potrošačka korpa možda skuplja u odnosu na obične dane kada se ne posti. Pretpostavljam da imate dovoljno dobar odgovor na ovo moje pitanje, da se sve može kad se hoće i da se jeftinije može proći ako postimo. Tako. Apsolutno tako. U samom startu, ako već stavljamo sve na papir, sama, da kažem, polazišna osnova nam nije dobra, jer više se opterećujemo
tim materijalnim, a ne duhovnim. Što je u samom startu već pogrešno. Sa druge strane, ne može nikako post biti, da kažem, skuplji od one mrsne trpeze. Naravno, može ako će vernik svakoga dana na trpezi imati, ne znam, pastrmku ili hobotnicu ili morske plodove ili lignje, dagnje i ostalo, onda čak i ono što zaradi bit će mu malo ako svakodnevno bude imao to na svojoj trpezi. Ne opterećujemo se trpezom. Više se skoncentrišemo i koncentrišemo na duhovno. Evo, malo pre sam govorio o tom trimirju. Tri dana ništa ne jedemo i ne pijemo. Ne opterećujemo. Da li osjećate potrebu, ne mislim na vas, da li ljudi vam dođu pa kažu: oče, ja osjećam potrebu za hranom, šta da radim u ova tri dana? Naravno, mi savjetujemo da se započne. Kaže: ja bih voleo da počnem trimirje, ali ne znam hoću li izdržati. Neka počne i kad vidi da ne može, naravno neka prekine. Neka uzme nešto, neka pojede, neka nešto namaže od džema, od... Čak i korica hleba pa je. Apsolutno tako, apsolutno tako. Znači, ono što sam ja razumela, ništa se u crkvi ne radi na silu. Apsolutno. I pod prisilom. Ne. Znate, najlepša definicija Boga koju sam ja pročitao, a dugo tragajući za definicijom šta je Bog, smatrao sam da kad budem otkrio da će to biti neka složena i komplikovana definicija, našao sam u jednoj knjizi Hilandarskog izdanja gde je rečeno, i to je najlepša definicija, Bog je ljubav. Tačno sam znači jedna reč. Tako je. Ljubav. Ljubav, apsolutno. E sada, pogledajte kako se on odnosi prema nama, sa savršenom ljubavlju. Na takvu ljubav i mi bi ljudi trebali ljubavlju da odgovorimo, a sa druge strane, opet, Gospod nam je dao slobodu. I to apsolutnu slobodu, naravno, da mi sami odlučimo kako ćemo, šta ćemo. Znate, po slobodi od Boga, meni datoj, ja u ovom trenutku mogu da uradim šta god poželim. E sada, naravno, sloboda vuče i ono drugo pitanje, a to je odgovornost. Tako da u našoj crkvi ništa ne biva na silu, nego sve biva po toj slobodi od Boga nam datoj i po ljubavi. Tako da se i vratimo i na ono što ste malo pre rekli. Ne treba da se ljudi opterećuju hranom. Za ručak, eto, ako uzmete, pođemo od, eto, ta tri obroka dnevna koje... Za doručak možete da se tako lepo namaže neki džem, neki pekmez. Hvala Bogu, toga još uvijek ima, ostalo je od zimnice. Za ručak imate toliko lepih jela koje možete spremiti. Možete spremiti posni pasulj, možete ga spremiti na vodi, možete ga spremiti na ulju. Zatim drugog dana neka to bude grašak, pa neka to bude boranija, pa neka onda se može posni đuveč spremiti, pa se može spremiti... Znate, toliko te hrane... Da su pečurke tu, pa... Apsolutno tako. I ta trpeza ne može nikako, posna trpeza, biti skuplja od mrsne. I što se dešava pre pričešća, pre Vaskrsa? Dan, noć pred Vaskrsa. Pa ne, samo... Kada se u neku ruku završava post. Mi savjetujemo ne samo što se tiče pred Vaskrs, nego i tokom Uskršnjeg posta mi naše vernike pozivamo da oni koji se spremaju za postom, molitvom, delima praštanja, delima ljubavi, koji se spremaju za Vaskrs, da se u toku Svete četrdesetnice, u toku posta, i pričešćuju, ali pre svakog pričešća da se ispovede svome svetiku, svom duhovniku, i da se kroz ispovest očiste od tih
da kažem, loših dela, odnosno od sagrešenja i da se pričeste. Tako da post na kraju uvek se završava svetim pričešćem. Neko će se pričestiti u toku posta jedan put, neko dva put, neko tri puta, ali bi svi trebali da se, znači, barim jedan put pričeste, a to je na Vaskrs, dan pred Vaskrs ili nekoliko dana pred Vaskrs, kažem. Može dolazim. I tada. Naravno. E, ono što bi ja još istakao ovom prilikom jeste to da se treba naročito pričešćivati i da naši vernici uzmu učešća i na Veliki četvrtak na liturgiji, da se tada pričeste, jer tog dana je Gospod sa svojim učenicima okupio se na toj takozvanoj tajnoj večeri i tada je ustanovljena sveta tajna Evharistije, sveta tajna pričešća. Gospod je tada, znajući šta će se sve sa njim zbivati, da će ga neprijatelji njegovi ubiti i da će on fizički biti odvojen, duhovno ne, on će uvijek biti sa svojim učenicima duhovno, ali će fizički biti odvojen od svojih učenika, hteo je sebe da ostavi, pošto će otići, hteo je sebe da na neki način, u nekom obliku, u nekom vidu, ostavi na zemlji i on sebe ostavlja u obliku tela, odnosno u obliku hleba i vina. Hleb simbolizuje njegovo telo, a vino njegovu krv. Na tajnoj večeri rekao je, prelomio je hleb i rekao: uzmite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi radi oproštaja grehova. I prelomio hleb i dao svojim svetim učenicima i apostolima. A zatim je uzeo i svetu čašu u kojoj je bilo vino i rekao: pijte iz ove čaše svi, jer ovo je krv moja novoga zaveta koja se radi vas i radi mnogih proliva za otpuštenje grehova. Tako da mi uvek pričešćujući se sjedinjujemo se sa Gospodom i postajemo i mi tog dana, da kažem, bogovi. Kako je sveti otac Justin naš im govorio, ne postajemo bogovi po prirodi, jer Bog po prirodi je samo jedan, a mi ljudi postajemo tog dana bogovi po blagodati koja nam je data svetim pričešćem i sjedinjenjem sa Gospodom. Tako da na Veliki četvrtak treba se naročito voditi računa da se pričeste i naravno na Vaskrs u nedelju. Imala sam još nekoliko pitanja, ali mi smo probili sve moguće termine. I ovo je tek početak naše saradnje sa eparhijom Vranjskom i ja se nadam da će ona biti dugoročna i dugovečna i dobra. Mi se vidimo nekom drugom prilikom kada ćemo govoriti o nekoj drugoj temi, a tema iz oblasti pravoslavlja, dao Bog, ima mnogo. Hvala vama na pozivu, hvala na svemu. Pa eto, nadam se da smo malo, barem koliko toliko, razjasnili sada vezano za ovaj post našim sugrađanima, našim gledalcima, a naravno o svim ostalim pitanjima i temama ćemo u nekim narednim emisijama i neka bi dragi Bog dao da zaista ova saradnja sa vašom televizijom i našom eparhijom, između televizije vaše i eparhije, bude onako dugovečna, da tako kažem, a sve u cilju i na korist naših sugrađana, naših parohijana, da ne samo mi koji smo u crkvi već, nego da i oni postanu aktivni delovi crkve i da se svi zajedno nađemo na onom mestu koje je Gospod obećao, to je u carstvu ljubavi njegove, u carstvu večnom, jer on i želi da svi dođemo, kako se kaže, u poznanje istine i da se svi spase. Oče nebešnje, mnogo vam hvala što ste gostovali ovde u našem studiju.